baštu stalno kradu. A u baštu? Da, da, godinama. Ovo je drugačiji primjer. Godinama kradu. To je urođen. To je neprekidno. I ovu godinu. Dobro, ali hajde sad pitam sve pa ko hoće. Gospodin kaže da zna, ali ne sme da kaže. Pa ja ne znam ko je, ali to se dešava. Verovatno zna gde smo i kad nema niko, on izvadi sve. Telefoni rade.